ali bitno je da smije ušta moći. Znači, bož! Da! Na Mindplexu, bate! Ha! Šta ću ja napraviti? Sam ja malo ovo ovako napravim, razumiješ? Ne. A nije to ništa. E to! Aj sad! Znači, bože! Smo na Mindplexu. Bože, znaš koja je čaba? Gruda! Gruda! Baca jaja. What the fuck, bate? Igramo na Mindplexu, smo igramo. Ja. Da li to ima čestova neđe? Znači prvi put igram na Mindplexu. Znači, bože. Ne, znači prvi put šuma. Eno, hajde. Evo česta, daj mač. What the fuck? On mene gađa. Ne veze. Hajmo pobjeći. Hajmo umrti. Jep, kad bug je ovo ja snimam, ali bože. Ne veze. Snimaj na Mindplexu smo. Da. Znaš koja je Mindplex čaba? I hljebe. Čit bridi, znači bože. Ćemo igrati. Prosu, bože. Koja je to? Kožno. Imaš sve kožno. Znači kože. Koža je kožnasta. Jeblen ti kožu. Da ti meni mač, brate. Bate, Matić. Hani. Kaj je to sreća kad igrate na Mindplexu? Znaš ti šta je to? To ti server. Sad ti ga ne pusti čest. Brate, daj mač. Fuck. Jednog lika, ali nema veze. Bitno je sad bio ovdje igram u Engstrijel na maču i kuzo, ali bože. Hajde mi bježe, koja sreća na Mindplexu, bog te. Hajde, odakle smo mi došli? Smo mi došli odavde? Pa znam, ali nisam bio siguran odakle sam ja došao. Znaš, jebi ga, šta ćeš? Čest. Aj, ovo onaj, na sredini, bože! Nema ništa. Ma jes, gledao sam ovo. Sretan je lik igra na Mindplexu. Logično. Mindplex je čaba. Stam briga. Ovaj čest. Pa ovaj. Pa taj, pa drugog ovdje na Mindplexi nema. Ovaj prazan. Kako sam sretan kad nađem prazan čest. Od tog nema ništa bolje. Koji summit? Onaj drug. O, brate! A bude i za mene čestova, ali bude i za mene i lik neki, evo vidiš. Ja to osjetim. Aj, bože! Jes ljudi, sada snimam na Mindplexu, bože! Prvi put igram. Pa ja, Dino je snimao i onda čaj, onda će to biti boš. Mislim, to ćete sve vidjeti. I krećemo! To, jes, uzos. Jel s nama može ubijeti? Aha. Baš. Bolti! Kill! I sine, prvi put igram na Mindplex. Znaš kako je čabenski igrati? Idemo ga upti. Eto ga. Mamu, svi su mu deku. Ne! Nemoj da mu...
to, brate, predao sam ih. Bože, prvi put! Bože! Ne znam šta da govorim više, znaš kako je džaba izravnao me. A mi još nas nema. Kako nešto baguje, bo. Ali ne veze na Mindplex. Gdje je onaj lik, jebemo? Imam sine sikiru, ja ovdje sikirom svi u... Nemoj mi usta to. Ne. Ubi ga. Wunderspunderbo. Jesam glup. Umro sam, ali sine ubio sam dvojicu na Mindplexu. Bože! Bože. Hajde. Nije, ima još. Hajde još jednom ću odigrati. I 10 ljudi, ovo je isto druga epizoda, jeste sprosto Bože. Samo smo nastavili ublome, a naj mamu mu prcnem. Ali sad će mi ove pobiti sviju. Biće im Bože. Kako? Ništa nismo ujebem ti mate. Idemo. Sine Bože. Znaš ko... Evo ga. A, govno, mlač. Viđu. Mrš, džaba mi gubiš vrijeme. A, nisi vidio. Uđe dva časa. Što mu ono udari? A, znam ono kad izgubiš onaj. De? Mrkvica. Znam. Ubi ga. Hajde. Šta si sad stao? Što si sad stao? Neće da ide. Ne, dva. Ma jeb, nema veze. Bum! To bilo to za ovu epizodu. To su bili ja i Dino i čao!